Kaže, ne brini se, najbolje lekari će to da reše, neće biti prvi put. Pa kako onda priča da je voli? Karić kaže, ne sme više, imala je već koliko abortusa. On kaže, ne brini, bit će... Sa Lazarem, on kaže, neće biti prvi put. Dobar doktor će to da reši, kaže, bit će to... Tako da je ona krava, pa ajde. Da, bit će to najskuplji abortus. Sami si to bebica rekao za nju, znaš? Ko da je krava, vadi, stavljaj, Bože mi ti oprosti. Da, rekao je, a kako je rekao Karić, ako je mogla tri puta? Može četvrti još jednom i to će biti najskuplje, što će biti. Najkvalitetnije. Karić, šta ti misliš o tome uopšte? Ja sam u šoku, znaš? Pa ja sam u šoku. Ali gledaj, da on joj sad neki tu za prvo večer, jedno večer, koga briga, bre. Oni kao nju voli, ko Boga. Da. Znaš zašto? On vidi da ona voli njega, ali hoće bude s njom. Pre toga vam pričao kako bi sve opet uradio, kako je voli, ne znam nija koliko. I onda posle tako nekog pitanja sam očekivao da će reći da treba da će roditi. Ne bi dozvolio. Da ne bi dozvolio da uopšte ona abortira ili, razumeš, da bi prihvatio to dete. U šoku sam ostao kad je rekao da bi platio najskuplje taj abortus, da bi bio to... I da je nije prvi put. I da je da. Ja sam baš... Da, ja sam baš rekao, aj možda... Ni ne znam da li sme ili ne sme, ali... Na nekog ko kaže da voli nekog, kao ko da je čista, ko kravu, svake godine po jednom, ko krmaču. Razumeš, meni to katastrofa. Znači, on ju tako gleda. I to je opet to kontradiktorno kod njega. Pritom, čovjek ima dvoje dece, mora bi da ima jači osjećaj za takve stvari. Ali ima osjećaj prema svoje deci koji prema ovo i povađeno. Meni ovo nije normalno, ja bi ovo otero tri lepe pičke mater. Znaš, i onda, gledaj ovo, i onda posle par sati ovdje se pita da li bi oženio, on kao da, razumeš, šatro. A čekaj bre, pa koga ti zajebaš, razumeš? Što mu niste rekli to? Pa zato što ja čekam još neke stvari da možda on iznese i da... Da sklopiš kompletnu priču. On si izgleda sviđa kartica koja prolazi, znaš, ne pišti. 100%. Pa onda Zola najgore, druže. Pa u pravu su i ti gledalci koji kažu da će ova Marija i Siniša prave Zolu od blata, druže. Ste normalni. Oni se sažale zato što je on kao dobar prema njoj. Pa svaki psihopata je na početku dobar. Ko malo nešto zna, zna da je svaki psihopata na početku dobar, a onda te prikolje dok spavaš. Znači, to su stvari... Znaš šta je napolju radio? Čekajte, čekajte! Irma, možeš lepo da sedeš za sto kao čeljade za 10 mjeseci. Pošli smo on i ja na pumpu da kupimo kafu noć oko 12:30. I ništa, zvala ga je majka, ja mu kažem pozovi majku. Samo malo, moram pored da čujem. Pošli smo on i ja na pumpu da kupimo kafu. U Nišu? Da. Noć oko 12:30. I pumpa nije radila i za to vreme ga je zvala majka 2-3 puta. Ja mu kažem, nije zebancija, da. Rekao, ja bi se ženi, možda je daleko bilo neko umro. Svašta mi pada na pamet, ja znaš. Možda je zet. Nebitno. I mislim, ja se prepadnem. I on odbija poziv, neće da se javi i baci telefon. I ja izvadim telefon i kažem mu, pozove majku, pozove majku. Kad je Milane... Meni to roditelji nisu verovali. Zato sam spavala u stanu tamo. On počeo da vozi 200 na sat kao manijak i udario u semafor, u semafor, u žardinjeru. U semafor, znači semafor je ovako iskrivio. Ja sam se toliko Milane prepala da sam ja posle toga bila u stan. Jesam govorila stani, stani si... Ma ništa mu nisam pričala. Ja sam samo prebledala. Kad sam izlazila iz auta, ne svestila sam se, on me odveo do stana. Ja sam se skroz izgubila, piškila sam u zgradi, nisam znala ni gde sam, ni ko su mi roditelji, ni gde smo došli. Apsolutno ništa, šok nekih pola sata, 45 minuta. I on tako kako je vozio, ti ne znaš Milane, iz Zagreba kad smo se vraćali šta je radio. Znači to je katastrofa, a meni roditelji ne veruju to. Šta je bilo kad ste se vraćali iz Zagreba? Ništa, on te vozio na taj nastup? Isto tako na put, jel nećeš da budeš sa mnom? Ja mu kažem ne. Nešto smo se posvađali i on se zaleti ispred jednog automobila, stane i zakoči naglo. I taj čovjek drum u nas i ovako napravi čovjek, znači za milimetar je falilo da poginemo. I ja pričam, ajte, ona meni kaže, ne ti lažeš, izmišljaš da nađeš razloge. On je kaže divan, on je zlatan. A kome je divan, njoj ili tebi? Posvećen bio i prema meni divan, ali vidiš šta je sve radio napolju. Ja kad mu kažem, ostavljam te, Milane, ja se plašim. Još kad sam čula Milane pre 4 dana od kako smo ušli u reality ovde, ne znam da li te ljude smem da spomenem. Slobodno. Je li smem da spomenem te ljude, Marko? Pa spomen po meni kad je on to tebi rekao. Rešapnula je meni. On ju zastrašuje pričama o nekim ljudima kako su mu rođaci, ono. Vukovi, sad da se ne pričam. Smanjače. Da, rekao mi je da su mu to rođaci, da su mu od majke...
Brat, pojma ne, Milane, ja sam u šoku, znači ja se sve atresim. Da, on je pričao da su ljudi koji su pohapšeni u onoj aferi njegovi bliži rođaci, da i na taj način je zastrašivao, da su ljudi koji su pohapšeni u akcijama dok smo mi ovde bili, u raznim dešavanjima, u stvari njegovi najbliži rođaci i tako tim pričama je zastrašivao. Jesi, se glasaju. Meni je ona to šapnula, sinoć mene to iskreno. I ja se mnogo plašim, Milane, i sada... Da su ljudi koji su optuženi za najteža dela, u stvari, njegovi najbliži rođaci, time je zastrašivao. Da mi se ne sveti preko deteta nešto, znači moja porodica ko ovo gleda. Auto da mu izbaci ispred kuće, stvari u auto, ključ u autu, znači da ga ne vidim u blizini. Kamere imam u kući ispred kuće, znači da mi se sveti nešto preko deteta, otkud ja znam... Možeš rolo kapi, ili tako? Šta? Znači, u kući neću da ga vidim. Ni pored mog deteta, ni pored mojih roditelja. A što ti stalno govori i kad pokušava... Kad pokušava da te vrati ili urazumi, stalno ti pominje Željka. Da, stalno mi spominje. Prebacuje Željka i hvata na pateti ko mnogo voli Željka. I onda je meni to odmah suludo. A kako može toliko da voli Željka? I lagala sam, ne lagala sam da bih njega oprala. Lagala sam, niti je video deca, niti Bože daj. Slušajte, ljudi! Ponovi ovo sad. Lagala sam, niti je video decu, niti Bože da i pre realitije. Nije video decu. Ja sam lagala, jer me zamolio to da kažem. Lagala sam tada kada sam rekla da smo išli zajedno. Nikad u životu nisam videla njegovu decu. Niti je on hteo da zove ženu. I kada je imala koronu njegova žena, ja sam rekla, nema veze, ona je majka tvoje dece, pozovi je, bez obzira na sve, kaže, ko je jebi, ja sam imao koronu, nije zvala ni ona mene. Rekao, dobro, ali ona ti decu čuva. Deca vole svoju majku najviše, pogotovo tako mala deca. Kaže, ne zanima me, proći će i to, neće umreti od toga. Onda, posle toga sam ga molila da pozove... A od ove čuva da ima koronu? Molim? Od ove žene što čuva, verovatno. Da. Da. Međutim, ni tu ženu uopšte ne zove i kaže da ga ne zanima. Jednom je rekao, to moja majka nije mogla da veruje. Kad smo se vraćali iz semafora, počeo je nešto da priča o roditeljima. Kaže, i roditelji i deca, ako im je suđeno da umru, nek umru. Ja sam otišla da to je rekla majici i on kaže, ne, ne, isto ovako, napravi facu, počne da plače, kaže, ne, ja to nisam rekao. Kaže, ako treba da umre neko... Možda ima neko... Da, kada ga je majka zvala u pola jedan. Rekao, možda imaš neki problem sa decom. Možda ti se ocu nešto desilo. I on je rekao, ako je suđeno da umre neko umre, ja tu ništa ne mogu. Matora, aj molim te, čujem tebe. Bez obzira sad ovo što ti imaš sa Miljanom i... Ajde, molim te, realno da čuješ. Ja sam u šoku. Ovo sad na stranu što sam sad čuo, znaš...